Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo raditi trening ruku. Startamo od tricepsa, s obzirom da je veći od ova dva mišića. Tako da idemo da vidimo koliko imamo snage danas. Idemo prva vežba, znači krećemo od tricepsa, s obzirom da je veći od ova dva mišića, znači imamo triceps i biceps kao sastavni deo ruke. 2/3 ruke je triceps, zato i startamo sa njim, jer ukoliko hoćete da imate velike ruke, primarno triceps utiče na to. Tako da to je jedna stvar koju često viđam da ljudi samo biceps rade. Biceps je zabavno imati lep, velik biceps, ali kada podignete ruku gore, koliko imate ovde dole i gledajući sa strane, toliko će da ruka bude velika, to je obim ruke. Tako da startamo sa njim. Krenut ćemo prvo od kompleksnog pokreta. Radit ćemo uski bench na Smith mašini. Malo je stabilniji pokret i zato Smith mašina. Malo osim nelagodnost u ramenu kada radim slobodnim tegom, znači klasični uski bench. Zato je ova varijanta sada u treningu. Vidjet ćemo, krenut ću malo lakše. Cilj je da odradim 3 serije i da jedna od te 3, da li će to biti druga ili treća, bude onako malo teže. Pa ćemo vidjeti. Za početak, težina gde se osjećam prijatno, pa ćemo onda da vidimo. Zagrevanje je bilo, znači, sa 20-kom sa strane, pa onda sam plus 10 dodao, pa plus 10 još jednom dodao i sada za radnu seriju 2,5 još stavljam sa strane. Pa ćemo vidjeti. Ciljam da uradim nekih 8 ponavljanja, recimo, i staću sve jedno na 8, koliko god da bude, pa ću da povećam. Ako bude jako lako, onda ću da za sledeću seriju povećam malo više. Ukoliko bude teško, znam šta mi je činiti. Ne smijem da se precenim, jer primarno mi je samo da ne osetim apsolutno nikakav bol, nikakvu neprijatnost, da mogu imati pune performanse na ovom pokretu. Zato je i odabrano da bude varijanta u Smith mašini. Ovo je pokret gde ću malo teže probati ići, znači da bude malo teže, gde će biti broj ponavljanja ne više od 8, a na ostalim pokretima će biti ipak malo više, pa ću onda vidjeti. Znate već da uglavnom kada koncipiram trening i kako najviše volim i kako sa ljudima, kada imam saradnju kako radim, je da na početku treninga uvijek bude tako neki kompleksniji pokret, gde ne radimo striktno neku izolaciju, kako bi i gradili snagu i imali dobru stimulaciju tog mišića. Tako da, ajde da vidimo kako će ići. Ok, nije toliko teško, išću gore, umjesto 2,5 bit će 5, pa ćemo lagano. Tako da, zadovoljan svakako, osjećam da ću moći da komotno izguram sa još povećanom težinom, pa ćemo vidjeti. Dobro, dobro smo počeli. Idemo, druga radna serija. Kao što sam rekao, malo smo povećali težinu. Ciljam isti broj ponavljanja. Vidjet ćemo kako će ići, ali probat ću da ponovim. Nije bilo teško ono prvo, ali ovo drugo možda iznenadi. Tako da vidjet ćemo u svakom slučaju, ali optimistično. Ono što često viđam u teretanama kada se radi uski bench, jeste da ljudi se trude da bukvalno što uže uzmu. Nemojte da grešite i da stavljate šake i ramena u jako neprirodan položaj. Kada držite jako usko, automatski je zglob na samom početku slomljen. Što god idete niže, sve će biti više slomljen zglob i bit će veće opterećenje na njega. Trudite se da uvek podesite u širini ramena, da vam bude hvat i da ide uz telo, a da ne morate neprirodno da ubacujete unutra ruke. Znači, samo da ide pored tela i da se prijatno osjećate.
To je najbitnije. Najbitnije je da vam ruke idu pored tela, onda će biti aktiviran triceps. Da li će ruka biti uže, ne znači da će biti više tricepsa, a imat ćete veće opterećenje na zglobove. Tako da, meni neki hvat koji mi je najprijatniji je otprilike ovako. Što je neka širina ramena i nemojte da lomite zglob, znači nemojte da budete ovako ili imate veće opterećenje također na zglob šake. Trudite se da držite neutralnu šaku i držite pun hvat za razliku od ovog hvata kad je palac ispod. Uvijek držite pun hvat na svim podsticima. Malo teže od onoga što sam očekivao da će biti. Ali super osmica. Ovo je bila ta teža serija. Za treću ću ići back off i skinut ću nazad sa petice što sam dodao na 2,5. I cilje ću da odradim opet ovakvu osmicu jednu. Tako da to će biti otprilike to. I onda ćemo ići na drugi pogled za triceps. Idemo na triceps push down sa takozvanom ravnom šipkom, iako nije ravna šipka. Ovo šipku biram zbog širine hvata. Ukoliko nemate, a vrlo verovatno nemate ovakvu šipku, ako nemate širinu ramena baš jako veliku, možete raditi sa standardnom šipkom. Meni je ovo kad uhvatim previše usko i stvara mi upravo ono o čemu sam pričao, stres na zglob šake. Mnogo mi je prijatnije kad je malo širi hvat, zato držim ovdje ovako široko. Ukoliko nemate, kao što sam rekao, a treba vam širi hvat, možete sa standardnom ovom šipkom za lat pull down i samo da uzmete šire nego što bi inače uzeli. Tako da možete naći rješenje u svakom slučaju. Tako da idemo na ovu vežbu kao vežba broj 2, neki push down pokret gdje su ruke pored tela, pa ćemo ići tako. Ukoliko vam se ne sviđa ni jedna od tih varijante, možete ići sa kanapom ili sa dva kanapa da možete ići skroz pored tela. Volim i tu vežbu, ali je teško naći ovdje u teretani dva kanapa iste dužine. Tako da, to je najteži zadatak, zato je ovo najlakše naći ako je tu. Odlično, i onda radimo ovo. Jedna serija pripremna samo. I idemo odmah na radnu, tako da ću sad odmah radnu odradim. Ako vam nešto znači, bilo je na početku ovako, zagrevanje, i sada idem jednu ploču manje od cijelog staka. Ciljano makar 10 ponavljanja uradim sa ovim, po mogućnosti da mi ostane nešto u rezervi, pa da onda stavimo sve, ali ćemo vidjeti. Tako da, ajde vidimo, je li ostalo nešto snage posle onog uskog benča. Nije bilo baš jako, jako lako. Mislim da ću probati da odradim ipak sa ovom jednom pločom više. Biće 9, eventualno 10 ponavljanja i to će mi biti okej. A treću radnu seriju ću da uradim isto kao što je bilo na uskom benchu back off. Znači smanjit ću težinu za par ploča i da pokušam opet da izvučem 10 ili 12 ponavljanja. Tu ne ide u tom opsegu. Tako da za sada držimo ovo i to je to. Serija broj 2. Znači ovdje, kao što vam uvijek pričam, puno opseg pokreta koji god vežbu da radite, tako i ovdje. Bez obzira što povećate težinu i što je broj ponavljanja niži,
ne znači da trebate da skraćujete opseg pokreta kako bi se izborili sa tim, nego da bude samo kvalitetno. Tako da, da li je 6 ili 16 ponavljanja, uopšte nije bitno, bitno je da je puno opseg svako ponavljanje. Tako da, ajde da vidimo sad sa ovim povećanim, da li će ići desetka. Vrati film unazad, ne znam koliko sam radio ponavljanje. Mislim da je na osjećaj je bilo 9, pretpostavljam, ne znam koliko je bilo. Ovaj, vidjet ću kad budem editovao. Ali nadam se da nismo radio manje od 9. Ovaj, bilo je dosta teško. Ali, kao što sam rekao, osjećaj je super. Kad je pun pokret, drugačije nego kad radite parcijalno. Tempo da imate dobru kontrolu pokreta, to su stvari koje su bitne. Tako da, zadovoljan. Za back offset ću da smanjim ovako. Znači, ću dve ploče manje i vidjet ću da li može čak još jednu manje od ovoga za back off. Ali mislim da će biti ovo. I mislim da ću tako moći da izvučem 10 ponavljanja. Tako da, super. Za sada, uspešno. Idemo na treći pokret za triceps. Znači, imali smo uski bench, koji smo išli ovako, imali smo push down pokret od gore prema dole. Sada idemo overhead iznad glave na sajli. Znači, ićemo taj pokret. Sad ovdje ima malo specifičan setup. Prvo što biramo ovu Z šipku koja ima blagu krivinu. One ostale imaju malo ranije krivinu i to mi za zglob šake ne paše zato što mi treba malo šire. A opet mi je ova krivina bolja nego ravna šipka. Tako da zato biram ovu. Ovde na 12-ku, ako vam nešto znači visina, ali onda uradim da produžim na ovaj način. Znači ovako je inače zabodeno. I bit će težina 47,5, ali hoću da produžim sajlu za određenu dužinu još, otprilike ovako, i da sada stavim. Šta sam s ovim dobio? Deluje kao da je isto, kao da sam ovo podigao samo na viši nivo gore, kada podižem, da bude na ovoj visini otprilike. Ali ono na što se ne obraća pažnja je gde je kotur. Ukoliko je kotur više gore, kad budemo radili pokret, bit će pod drugačijom kosinom opterećenje. A meni odgovara da ide ovako iz dubine dole, jer će biti putanja mnogo prirodnija. Tako da bitno je da je pozicioniran sam kotur i ovako je mnogo bolja putanja. Tako da istog razloga je ovaj ovako komplikovani setup, ali nećete pogrešiti ni ako samo prilagujete sebi. Ja ne volim da se previše zavlačim i da se previše ovdje lomim. Nemam više 20 godina da mogu da istrdem ne uvati u kukovu kuku. Pa onda moram ovako da namestim da bude što god bolje moguće. Tako da sada stanem ovako i samo se podignem u početnu poziciju i to je to. Ok, prva serija sa rezervom, malo ću da povećam još, znači ostavljam sve identično, samo stavim dole, jedan. I ovo će biti, verujem, za naredne dve i bit će to to. Tako da, osjećam se prijatno, ovdje na ovoj vežbi nemojte prisilno da niti gurate laktove unutra, ni da širite prisilno. Znači, kako vam je najprijatnije da idete, bitno je samo da imate, kao što uvijek pričam, punu amplitudu pokreta, znači da ne stajete rano, nego da odete skroz koliko može i onda pravac gore do potpune
ekstenzije. Tako da, volim ovaj pokret i pogađamo triceps iz različitih uglova. Drugačiji je osjećaj kada je u ovoj iznad glave položaju ruka i to je to. Tako da, bit će ovo super. Već je sad poprilično dobra pumpa, još dve serije, bit će top. Povećana težina. Da vidimo da ponovimo kao prošli put. Odlično. Taman da ostavim ovu radnu težinu i za treću i bit će idealno. Nije ni previše teško da ne mogu kontrolisati. Sve je taman idealno. Znači, na prvoj vežbi smo išli malo niži broj ponavljanja. Bile su osmice neke. Ne bi bio problem da je neka sedmica bila na kraju, ali tipa osmica. Na drugoj vežbi smo bili negde oko 10 ponavljanja i sada na ovoj malo više od 10 ponavljanja. Taman idealno. I to je bilo to, ljudi, za današnji triceps segment treninga ruku. Na sljedećem videu radimo biceps, tako da obavezno nemojte propustiti to. A ono što još ne trebate propustiti, to je da nam sledi Black Friday. I obratite pažnju na sajtu za GetMax majice, bit će ekstra popusti i za ove crne i za bele majice. Tako da pinovat ću verovatno komentar dole kada bude krenuo popust, tako da obratite pažnju na to i pratite kod mene na Instagramu ili na samom sajtu getmax.rs, a dok ste na sajtu, obratite pažnju ako vam treba nešto od usluga, da li online coaching, da li izrada odvojenog planova ili ishrane ili treninga, tako da pogledajte sve na sajtu dok ste tamo i hvala vam mnogo za podršku što koristite moj promo kod MAX za 15% popusta u Gistri ako pazarite, znači puno, znači i meni, znači i vama, tako da hvala mnogo na tome. Do sljedećeg viđenja, gledamo se uskoro gdje radimo biceps. Ostanite jaki.